What's so funny? Just thinking of a joke. Znaš li šta kaže? Vidi, znaš li šta kaže Batman Robinu pre nego što uđe u auto? I znaš šta kaže Batman Robinu? Šta kaže Batman Robinu pre nego što uđe u auto? Robine, uđi u auto. Do you want to tell it to me?